Udaram, udaram ga besnicom, jedem Milleram. Patak mi je rekao da ga ne udarem u glavu, zato što je on sin od pileta. Bilo mi je žao Bataka u Rerni, Bazan ga pustio na slobodu da leti. Odleteo je Batak i Veverica s njim. Sada su drugari koji jedu žir. Veselo i srećno završila se priča. Batak ima čvarke, postao je gica. Veverica jebe i jede kiselinu. Jebe, jebe i kiselinu jede. Veverica prska Bataku na punju. Sve u 16, sve u 16. A onda je Batak izvadio pendrek. U jednoj ruci Veverica držala je đevrek. Tada je provalila da je Batak peder. I onda je zapalila kod tetki u Bremen. Pandur mi je udario šamar ili dva, zato što je on sin od pileta. Iz udarca me izuo iz mojih patika, zato što je on sin od pileta. Pandur mi je udario šamar ili dva, zato što je on sin od pileta. Iz udarca me izuo iz mojih patika, zato što je on sin od pileta. Batak je ubijen posle 10 dana. Svuda u gradu nastala je tama. Pileće krilce osumnjičeno tada za ubistvo Bataka i njegovih ortaka. Veverica kulira na obali zgrade, jede žiri kajmak i sveže kelerabe. Kara se sa pilećim krilcima od patke, puši im patku, trenutke plode na obačke. Tike tike dačke, evo bave značke. Pileće krilce pozvalo je prase. Prase jedan javi se na vezu, da lupamo šamare, aj smiga dezu. Pandur mi je udario šamar ili dva, zato što je on sin od pileta. Iz udarca me izuo iz mojih patika, zato što je on sin od pileta. Pandur mi je udario šamar ili dva, zato što je on sin od pileta. Iz udarca me izuo iz mojih patika, zato što je on sin od pileta.